Ćao ljudi, ja sam Anđelija i ovo je moj kanal. Kako ste mi vi? Ja rekoh, ja Anđelija, vi se sad prijavite zato što kao snimam tokom pauze od posla. Nisam snimala nisam snimala nedelju dana, ali osjećam kao da nisam snimala x nedelje jer ja snimam po 2 klipa, ja snimam 3 klipa na nedelju dana i kao vrlo se čudno osjećam jer nisam toliko dugo snimala i sada kao nadoknađujem. Tako da ako ste novi, lajkujte, komentarišite šta želite da snimim. Ovo je šta radim pre šminke, a onda ću da radim Get Ready With Me. Ako stignem radit ću još nešto, sumnjam da ću stići pošto snimam tokom pauze na poslu, pa ćemo da vidimo već, to će da se diskutuje, to će da se potencijalno radi, IDK, bole me ovo. Ok, glavno da, ovaj klip je samo kao nega kože pred šminkanje, tako nešto, jer u suštini pred šminkanje i posle šminkanja mi je ista nega kože, pa kao IDK. Ako vas zanima, lajkujte, komentarišite šta vas još zanima i prijavite se i zapratite me na Instagramu, Mini Superwomani, i da vidite kao moju facu, kao prelepo, ono. Nadam se da kao sensujete sarkazam, kao, nadam se. Ok, počnimo. Za razliku od prethodnog klipa gde bi se bukvalno ovdje video krš, ovo sada je uredno. Želim to da konstatujem, tako da svaka mi čast, oh my god, šalim se, nije uredno, a ne, jeste, brate, teo sam da kažem nije uredno, samo sam to sakrila, zapravo je uredno, wow, svaka mi čast, bukvalno sam žensko. Ok, glavno, počnemo klip. Nećemo da konstatujemo to što je uvek imam slušalicu, jer kao slušam JK News, jer mi se kao gleda IDK, pa kao deal with this shit ako vam smeta, kao IDK. Počnemo. Generalno se pre snimka i pre šminkanja umijem i onda krenem sa ovim, kao mrzelo me da pokušavam da nauglam kameru za kao umivanje, fazon uzmeš vodu i prsneš i kraj, kao da fuck. I kao očistiš sapunom, kao ili onim sranjem za čišćenje kože, kao ja koristim Avonovo neko sranje, Clear Skin, bla bla bla. Ako nađem sliku stavit ću ovdje. Ako ne, doneću ga. Znam da ga neću doneti iz WC-a jer me mrzi, tako da idemo dalje. Posle toga uzmem za svaki slučaj maramice bilo koje su bez alkohola, zato što ukoliko koristite alkohol, bilo šta sa alkoholom, to će slatko da vam isuši kožu i to će slatko kožu, ne kozu. Ja nemam kozu, nazvala bih je Milojka verovatno, ne znam zašto. Koristim bilo šta bez alkohola, bukvalno sve što koristim nema alkohol, zato što alkohol vam mnogo osuši kožu i mnogo vam zezna kožu u smislu starenja, a mislim da smo svi ustanovili da ja kao ne volim ni ideju starenja, tako da kao počnimo. U suštini, moram da ih isključim, ova blebeća o nekoj ribi koja je ubila svog dečka. Glavno, da, uvijek uzmem i kao očistim, čisto za svaki slučaj ako je ostalo nešto od juče ili od nekog dana i zato što imam trip da uvijek imaš prljavštinu na koži i kao čisto eto da osvežim i volim kako miriše, pravo vam kažem. Ako sam šlogirana, to je zato što sam fazom popila kafu tek kao oko 5, a sada je pola 10, tako da kao ja ono kao baš često legnem u 8, 9 i onda kao budem šlogirana već na pola dana kad su normalni ljudi se tek probudili. Fazom imam druga koji se budi u 1, 2, 3, a kao javi mi se kao ja se probudio, a ja kao ja legla, kao da. Sljedeće što stavim je ružina vodica iz Avona, Purifying Cleansing Toner Rose Water, 150 ml iz Avona. Koliko god se meni Avonova šminka generalno ne sviđa jer im ja nisam ciljna grupa, kao njima ciljna grupa kao stariji ljudi, realno gledano, od 30, 40, 50 godina, kao to je njihova ciljna grupa, realno gledano. Dobra im je nega za kožu. To ću da im dam. Retko šta im je dobro po mom ličnom smatranju za kosu. Tako da da, ali u suštini ovaj ostatak je dobar. Ponovo toner,
Toneri u suštini pomažu za fleke. Ovo je toner sa ružinom vodicom, većinski je ružina vodica sama po sebi toner. Kako se zove to? A toner u suštini gleda da vam skloni fleke najčešće, a ja, boga mi, ih imam dosta i zato što sam, kao, nisam anemična, ali sam baš dugo bila anemična. Ljudima koji su anemični fleke generalno vrlo slabo nestaju, što znači da meni su još uvek u procesu nestajanja jer više nisam anemična, ali kao koža je spora za takve stvari, generalno ljudima koji uopšte imaju istoriju anemičnog, tako da kao baš moram da se bavim kao flekama i glupostima, sad su mi ekstra. Ako pogledate moje prve tutoriale, mislim da sam ih čak obrisala kada sam imala izrazito glupu kožu, bukvalno nisam sigurna da li postoje ti snimci. Ja sam izgledala kao hodajući satanizam, bez šminke, najiskrenije tada. Baš hodajući satanizam. Ok, posle ovog uzmem i stavim ovo čudo, 2 minuta, to će se ubrza, ali u suštini 2 minuta je toliko koliko se preporučuje. Ponovo ovo je iz Avona. Ja mislim da je u suštini sve što koristim za negu kože iz Avona, jer mi baš prija njihova nega kože. Ovo kada koristim, koristim ga posle ružine vodice jer imam trip da mi pomogne da se primi u kožu, nemam pojma zašto, ali kao imam taj trip. Također ovo koristim baš uvek posle šminkanja, pred spavanje i ujutru, zato što kaže kao 2 puta dnevno. A kao taman tada, kao to mi je kao cool i uvek se primeti na koži ako ga ne koristim jedno nedelju dana, odmah mi iskoči negde bubuljica, odmah mi se, kako se zove, ove fleke kao sklone kada koristim, a kada ne koristim fleke mi se sklone jednom u 100 godina, kontat. I kao koristila ili ne koristila one gluposti za peeling i to, ja uvek koristim ovo, jer ovo ne tvrdi da vam skloni taj sloj, sigurno vam skloni malčice taj sloj kao mrtve kože, ali u suštini ne znam šta radi, pravo vam kažem, ali on kao, koža mi izgleda dobro, tako da to je jedino važno. Vidim, ja neću da ubrzam ovo, pošto sam blebetala sve vreme, ali kao preživet ćemo. Ako se čuje ovo vibriranje mnogo, kao jebi ga ljudi moji, preživite, kao ne znam da vam pomognem. I baš često, pošto meni također izlaze ovde bubuljice, bukvalno ovde, uzmem i samo povučem, a i također mislim da kao verovatno pomaže nečemu za starenje, jer kao ne vučeš, nego vrtiš u krug, a kao bilo šta sa stimulacijom do kože, da krv kao dođe dotle, brže i više, će da pomogne ideji starenja. A i zato što kao često uzmem i povučem malčice, onaj puder u prahu tu, i onda u slučaju da mi se zezne. Generalno ovu četkicu, kao i sve ostale četke za šminkanje, čistim sigurno svaki put kada je koristim, ili bar jednom dnevno. Tako da kao da, ja imam extensive as fuck rutinu za šminkanje zato što se, pogotovo ako snimam, verovatno se šminkam 3 puta dnevno ili čak 4 puta ili tako nešto, zavisno od toga koliko vremena imam, za klipove par puta i onda kad mi nestane svetla za izlazak, jer kao ja najčešće izađem svakog dana ili svakog drugog dana i onda kao, bitch needs to clean her face, you know. Ok, i ono u suštini jedva se vidi zato što očistim popriličnu količinu face sa ovim što sam do sada uradila, ali pošto ja imam te tripove, koristim ovo da bi mi hidriralo kožu i također, deco moja, koristim još 2 proizvoda, da mi hidriraju kožu, to je ovo, koristila sam One Get Ready With Me, aloe vera i, kako se zove ovo? Cotton. Kako se prevodi cotton? Ni prošli put nisam mogla se setim. Kako se ovo zove? Da. Pamuk. O, Isuse. Ok, face spreads, to se u suštini isprska, ima tonu glicerina u sebi, što znači da će šminka lakše vam se zalepi u suštini za facu. Ujedno hidrira zato što ima aloe vere i kao generalno aloe veru, ako bilo šta ima, bude top. Tako da za kožu, za kosu, za sve te stvari. Inače, provalimo koliko mi je porasla kosa od onog klipa od pre nedelju dana zbog ricinusa, kao the fuck, dude. Ok.
kako miriše divno, bukvalno. I onda, pošto sam ja nestrpljiva stoka, ja uzmem i kao utrljam. Malo sumnjam da to treba da se radi, ali kao preživećemo svi. Preživećemo svi tu situaciju, iskreno. I posle ovog svega što uradim koži, onda radim obrve i onda radim kožu i oči i sve te gluposti. Ok, blejca. Inače želim da konstatujemo moj choker i ogrlicu kao ogrlica, kako god, ali kao choker koji je 80 dinara kod Kineza. Želim da naglasim kao 80 dinara kod Kineza, ljudi moji. Kao šta? To nije ni sladoled. Mislim, znam da nemam sad sladoled, ali kao sve jedno, to nije ni sladoled, the fuck. Ok, poslednje dve stvari koje koristim je ova krema koju sam stavila u, ja mislim, jedno 30 različitih klipova i krema za oči koju ne mogu da nađem. Nisam sigurna da li sam sela na nju ili šta. Sad ćemo da proverimo i to ćemo da isečemo. Ništa. I sada koristimo ove dve poslednje stvarčice koje koristim za kao hidrataciju kože, koje su kreme, a ne za prskanje vodice i to. I zato koristim uvek vodice. Prvo jer imam neki trip da se neće primiti ni krema, ni ovo sranje za kao vodenasto, a i mislim da bi ovo vodenasto skinulo kremu, tako da kao da. Razlog zašto koristim ova dva je zato što je ovo kao Rich Moisture Family Lotion for Face, Hand, Body. Znači mogu da ga koristim za sve, džinovsko je, a jeftino je, ono kao isplati mi se realno gledano, pošto ja skidam šminku sa kremom i vlažnim maramicama i onda svim ovim ostalim proizvodima. I onda mi je baš praktično da kao imam džinovsku stvar, pogotovo zato što ja imam kombinovanu kožu, imam ovde masnu ko stoka, a ovde najčešće ne suvu, nego kao manje masnu, manje hidriranu, a ovo hidrira poprilično, ima glicerin u sebi, ponovo onda vam se lepi šminka bolje. I takođe nema ono kao prejak miris, a ako ima mnogo mirisa to znači da ima mnogo hemikalija i onda oni moraju to da prekriju s mirisom nekim, a ovo kao jedva miriše, ima ga tona i onda mi se isplati i zato što je za sve tipove kože baš je praktično da se koristi na kombinovanoj koži, po mom smatranju. Koristim uvek manje od ovoga, ne znam zašto sam sipala ovoliko, ovo će tako da mi ode, ovo tako ima da mi ode sve svugde fazom, zato što nema šanse da mogu ovo sve da koristim. I kao generalno, znam da to treba da se radi, ali kao ja to ne radim, jer stvarno imam fazon manje vremena za šminkanje. Znam da ne biste poverovali s obzirom da se šminkam toliko puta na dan, ali realno gledano se baš šminkam ono kao brzo, najčešće za količinu šminke koju stavim, to je brzo, ali ono kao baš bi me usporilo da stavim kremu kako treba da se stavlja krema i kao baš me izrazito ne zanima, zato što kao trebate da tapkate i ne trebate da vučete, pogotovo vrat, ali kao mrazi me, a kao trebate ovo da radite, kao ko ima vremena da tapka fazon hidratacionu kremu, kao tako, da fuck, kao realno gledano nemam vremena, boli me dupe. Ono kao, ko ima vremena za to, realno, ljudi, baš me zanima, kao Jeffree Star kad se šminka, uzme i stavi tako i kao tik. A kao, brate, ko ima vremena osim njega, ono kao, on, kad se šminka, fazon, sigurno se šminka pola sata, kao svaki milioner ima vremena, mu je to posao i ono kao svako, i ja da sam milioner imala bih vremena da tapkam, ali znate kako. Važno je da se hidriraš, kao što kaže Wendy Williams, svaka žensko koja ima vremena da se hidrira, otprilike znate da kao pare su prisutne, kao njene ruke su hidrirane, ona to konstantno kaže, kao to mi je hit. Ok, i posle toga poslednja stvar koju koristim je također nešto sa glicerinom, nešto što je božja mater. Koristi se kada niste dovoljno stari, to nije ni staro, kad niste udarili još ni 25 godina, ali kao zarad prevencije, a generalno fora sa staranjem koju retko ko zna jeste da kada ostarite, ostarili ste, kad vam se stvori bora, jedino što će da vam skloni boru je botoks, brat. Inače, pet peeve, kada neko kao komentariše uvećanje usta, povećavanje usta, kako god, pa kad kaže botoks stavljaju usta, kao ne, brate, ne stavljaju botoks, sedu koji se stavljaju hialuronsku kiselinu koju mi već imamo u organizmu i samo mu povećaju količinu toga, ili ono što su pre radili, onaj silikone, ali kao to je bolesno i koristili su pre ne znam nija šta.
Ali u suštini kao da li se ti drogiraš, burazeru, to se koristi za zatezanje mišića, botoks. Kao da ti ne smrdi iz miške i da nemaš bore. To je sve zašto se botoks koristi, da li se ti drogiraš, burazeru. Mislim kao da nemaš krem, da nemaš smrad gdje god hoćeš da ga ubrizgaš. Kao možeš u facu da ga ubrizgaš i onda ti se neće toliko znojiti faca. Kao kontakt, to smanji znojenje u suštini. Što nije uopšte zdravo i čak lekari to kažu, ali kao nikoga ne zanima. Ovdje već moram da utapkam jer imam trip od toga, jer je ova koža kao lakša da se zasere i onda kao ne bih da mi se zasere i kao generalno je povučem da ide kao ovdje, zato što kao, što da ne, i ona ima glicerin i ima ekstrakt kavijara, zbog kojeg, zašto sam se to prodrala, zbog kojeg je kao zarad prevencije korišćenja, a kad ste kao mlađi, ono kao od 25, pošto od 25 kad ste mlađi ne postoje kreme osim za prevenciju toga, što kao jeste zašto su te kreme stvorene, čisto zbog kao capitalism su stvorene ove za starije od 25, zato što kao tad su ti se već bore stvorile kao burazeru moj, čisto da ti informišem, nećeš da ih skloniš sigurno, tako da da. I ništa ljudi moji, ovo je bilo moja nega kože pre šminkanja. Idem sada da uradim obrve i onda ću da se šminkam za Get Ready With Me, ne znam ni šta ću da radim, ne znam ni koju šminku ću da radim, tako da kao wish me luck, vidimo u sledećem klipu koji će biti kao sledeći sniman, ne znam ja. Lajkujte, komentarišite, prijavite se, zapratite me na Instagramu MiniSuperwoman i hvala. I vidimo se u sledećem klipu, nadam se da vam se svidio ovaj, ukoliko nije, komentarišite šta bi vam se svidelo i kao da... Bye!